Lada mi žena jedna malo prije napisala komentar, treba li ti deda oraha i meda? Možda misliti to. Na onaj recept kadajv. Šta ja ti kažem? Ali treba li ti deda oraha i meda? Lepo ti treba li ti deda oraha i meda? To veže lud zbunja normalno. Aha, eto ti intro za novi recept. Dobro večer, Mara. Dobro večer. Kako si? Super. Sijam. Sijaš. E, nema više no... Kako nam je stomak? Na mesto što ti ja... To će ti sad biti uobičajeno pitanje još sljedeći par meseci. Znači, imam još jedno dve majice od prilike Disney fazon, ali ja mislim da više ne mogu da ih nosim. Stvarno? Dobro, pa ne je strašno. Moj outfit ide sa strane. Okej. E, frizuru nemam, ali imam nove oprave. A nove oprave. E, cmok za Lamiju. Lamiju? Da, i njeno umetničko delo. Aaaa. Znači, ovo nije olovka, čisto da se zna. To je važno. Da, japanska tehnika. Microblading. Dobro, pusti mi toga. E, ali znaš što sam htjela da ti kažem? Marina, ti mene zajebavaš. Ne psuj. Aman. Slušaj, pravimo nešto brzo. Od onog dugog kuvanja sam odustala sad do prvog zahlađenja. Dobro. Stoga, pravimo nešto brzo. Afričko je jelo bilo u pitanju. Orijentalno. Mi smo dogovorili da ne bude afričko, pošto je Afrika velika. Aha, znači nešto orijentalno je bilo u pitanju, ali smo od toga odustali. Do dalje. Zahlađenja. Dobro. Znači, kad dođe zahlađenje. Pečurke. Šta ti ovo, kajmak? Namaz. Dobro. Da, koji ću dodati posle, sačekaj. Ajde. Pečurke, perem ih. Ovi što ih ne peru, nema problema. Nek tako, pošto je bilo... Onoma davno još komentara što ne peru se pečurke, okej, super, ja moje perem. Mm-hmm. Stoga, perem pečurke, odvajam ove nožice. Ajde. I samo mi ova tela trebaju. Ćao! Ćao! Naravno, smo mi rekli koje jelo mi... Evo sad ćemo. Ha? Mogu da upalim mrežu pa ćemo onda da pričam. Ajde. Gore, gore, dole, standardno. Aha, u rejernu? U rejernu, zlato. Pazi da me ne jasniš. 175 ili ti 180 ili ti sve jedno, kako god se zvalo. E, pečurke oprava, ja ću ih posle malo još ovim ubrusom istupkati. Ono što pravimo punjene pečurke. Punjene pečurke. Da, sa sirom i paradajzom. Koji sam zaboravila da donesem, evo sad ću ga doneti. A gdje ti je paradajz? Evo sad će doći. A imamo ga, jo? Pa dobro. Ja rekao, nemamo paradajz. Ne, nego sam samo sebe zbunila, znam da mi fali još nešto u sir. Ali ono. Ajde. Koji ti je to sir? Ovo je ovčiji sir, pošto su pečurke same po sebi onako vodnikave. A i kad sam pravila ovo prvi put, pravila sam sa običnim ono krem sirom, kravljim, onim neutralnim, tako reći, ukus. I onda nekako nije došlo do izražaja, pa smo onda rešili da promenimo malo. Stoga, ovčiji sir, možete i kozi i sve jedno, ili pak možete i običan kravlji krem sir, ali onda pojačajte začine. Znači, više bibera, više ovih... A koliko ima ovdje grama sada? Ovdje ima oko 100 grama sira, ali ovo ne bi se ja držala mera, iz prostog, ovo se neće baciti, mislim, sir koji ostane uvek može se pojede ono uz paradajz i tako to. Ali zavisi od količine koja se pravi, mislim, ja sam ovo zaista sve odokativno... 1, 2, 3... Spremala, da, radila. Stoga ostavit ću sad ovu kocku ovdje sira. A ovaj kajmak namazala kajmak... Kajmak ala namaz, ala kajmak namaz. Ću dodati samo jednu kašiku. Samo da bi sjedinila masu. Odnosno da bi se napravilo ono, lakše za punjenje. Kakav ti je ovo kajmak unutra? E to ti govorim, namaz. Videlo K od kajmaka nije. A dobro, namaz, samo ime kaže da je namaz u pitanju. Jedna kašika. Pa, otprilike, Zlatko, evo dvije ću da ubacim. Da bi bilo lakše, kao što rekao, za filovanje. Dalje, trebamo što promješati. Umjesto kajmak namaza, alternativa nekada se stavi. Može, naravno. Pavlaka. Može i pavlaka. I, evo i ona u frižideru, nego reko, ajde. Biber. Biber si stavimo.
Justin Bieber. Mhm. Timijan. I Timijan? Da. Mhm. Dakle, ovo je sve proizvoljno. Koliko ćete dodati, šta ćete dodati. Ja soli u sir neću dodavati, pošto je oči sir sam po sebi onako malo jači i slaniji. Hoćeš dodati malo vegete? Ne, naravno da neću. Što? Zato što ovdje joj mjesta nema. I samo da znaš, promenila sam firmu. Bio začin sam kupila za promenu. Ha? A vegeta nije ha, nego molim. To je broj 1, broj 2, to je isto. Samo po drugim nazivima. Drugačije bi ja to tebi rekla da je kamera ugašena i ti to znaš, ali ne mari. E sad, da mi treba kratka pauza, pripremim paradajz koji sam onomad zaboravila. Se gasimo ništa. Pa hajde. Kao što rekoh, nije ni važno. Nije izvadila se ove prcmoljke ovde. To je paradajz. Ovo ti je paradajz? Jeste. Kakav ti je to paradajz? Ultra ukusan. E. Gledaj sad, i ovo je dakle proizvoljno. Poenta je samo u kombinaciji ukusa. Izvini, si pominjala neki pirinač nešto? O da, i to sam zaboravila. Ha? Vrlo zanimljivo živjeti sa mnom. Šta ti je Marina danas? Pa meni ništa, nego eto. Da nisi zaljubljena? Pa evo, za malo prst da si odsečem. A ne. Nemam naviku da se sečem nožem. Znači, obrve si stavila samo zbog snimanja. Da, kako si znao. Ne, nego ja ne volim šminku, ali volim tetovaže, koje su opet vrsta šminke, zar ne? A ova obrve... Šminkaš ti mene non stop. Pa to ti je sad, karakter ti je tak. Dakle, seckamo paradajz. Inače, Marina je htjela kad je bila mala da bude pevaljka. Pa dobro, nikad nije kasno. Znaš ti je za onu emisiju? Zna sve, stoji na pesme na pameti. U, stoje, baš mi nađe, daj, bio je faza, ali nije, ja sam dete južnog vetra, brate, sad, verovatno ću izgubiti mnogo mojih fanova. Jel da, Mile Kiti, mojih... Sinan Sakić, ne, Kemal Malovčić, ne, nego Sinan Dragana Mirković. Ne, Kemala ne, nisam nikad gotivila preterano, ali Sinana jesam. Šemsu. Jel ti znaš za ono Bog na nebu, Sinan na zemlji? Mm-hmm. Evo sad ćemo u koncert... Na Tašmajdanu, evo ne znam, mislim se da li da ti ostavim dete da odem da si šmugne malo na koncert. Da. Znaš li koji mi je još koncert ostao neostvarena želja? Tada se Luka rađao, znači... Merlin. Da. 5 dana posle koncerta u areni, 3 dana čovek organizuje koncert, ja dobijem prijem za bolnicu. Stoga, ostali su mi Sinan i Dino Merlin, mislim kakva kombinacija. Sinana smo gledali sa Džejom, šta hoćeš? Joj, gost. Pa šta? Pa ništa. Ja sam ga gledao često, Sinan. Blago tebi, evo ja nisam. Viš, ovo će biti malo više fila nego ovaj, što sam procenila, ali nije, to nije strašno. Ovdje. Znači, paradajz je proizvoljno tu, što se toga tiče. Baš tako, proizvoljno. Evo, koliko sam ja stavila si brojao? 4, ćaskali smo Sinanu. Ne znam, za mene to je sve ukupno jedan veliki paradajz. Ali nije poenta da bude veliki, bolje je ovaj mali zbog ukusa. Zna se šta je cherry paradajz, cherry. Mon cherry. Zna se šta je ona, šta je ovaj veliki paradajz. Mm-hmm. Elem, stavljam vodu da mi se ovaj famozni pirinač skuva. Mm-hmm. Palim ringu. Znači, ovaj pirinač je samo usput. Mm-hmm. Kao dodatak. Da. Da ne bude, znaš šta, ja gladana, hrana nigde. Voda? Da. I malo nek mi se zgreje i to je to. E sada, uzimam pleh. Za rer. Pljeh. Možda ne bi bilo loše da zamenimo mesta, šta misliš? Ajde. Slažiš li se ti? Odgovori mi. Ko mene obesiš sa ovi kablovi? Izađi na 5 minuta. Ah, kao što rekoh. Možda ti ja dam i ove ostale pečurke. Dakle, one su mi se ocedile. Nema potrebe dalje da ih tuferima tretiram. Uh-huh. I ovo što smo pravili, ovu smesu, sad stavljamo unutra. Totalno lagano, totalno super, Moon ima da se obraduje jer je u pitanju vegetarijansko jelo. Odnosno... Misliš njena ćer? Ćeri? Pa dobro, i ona za ćerku, ti se ne raduješ za svoju decu, jel? Naravno. Pa onda jesam pogrešila nešto. Ćeri moja, ali da li da te dam? Ćeri moja, ali da li da te dam? Ne!
neću, baba, ne mogu, visoko mi sa to. Bekriju. Kako, Alija, pa valjda ide bekrija. Moj ne da mešaš. Hoću, babo, hoću bekriju. To je na kraju. E, uzimam ipak tu karijeru. Ajde, idemo mi na ubrzano sad. E, napunila, nafilovala si ove. Da. Pečurke. Šta ti je sad to, koliko ima tu pirinča? Joj, oko 100 grama. A dobro, to je samo dodatak. Da, ovo je dodatak, mislim, to je... Možeš da, da mogu ljudi da spreme i krompire, jel? Mogu da spreme... Ne moraju ništa, de facto, ali... E, gledaj, samo ću da smanjiš pored sad. Aha, nekoliko ga smanjiš. Moram ga smanjiti, na četvorku ću ga staviti, nema potrebe da mi vriji ključa. Preterano, jer na četvorci ne vidimo dozgo. Šta? Nije ti na 4,5. To je to ga. Eto, ti je to. E, uglavnom... Pirinač se kuva, to smo već na kraju krajeva i snimali. On je, dakle, samo dodatak. E sad, kako bi malo obogatili ukus ovoga, ja ću mrvicu maslinovog ulja da dodam. Ali moram ovako zatvorim prstom, pošto je malo poveći otvor. Dakle, šta, da kaneš na to, jel? Samo malo, nije, mislim... Čisto da ne bude, mada one imaju u sebi tečnost, imaju vode, ali ovaj, onako maslinovo ulje dajemo neki poseban onako šnek. Prida što je zdravo, aman izađi. Aman, aman, aman. Malo mi poveća flaša. Nije mi potaman. Uglavnom rerna se ugasila. To je to. Rerna... Koliko treba pirinču? Pirinču... Desetak minuta, desetak koji minuta, ovome, ja. Koji pečurkama. Okej. Okay. Stoga, pečurke idu u rernu. Ajmo. Sada, odmah. Ajmo, oba. Kanda je vrelo malo. Ćao. Koliko oni idu tu? Desetak minuta, vidjet ćete kad krenu da menjaju boju i sir kad krene da postane onako brownkast, to je to. Ćao. Nisam ja uvijek spreman. Gotovo? Posle koliko minuta? Pa negdje oko 12 je bilo. Ali ne treba, mislim, ovo je stvarno brzinski gotovo. Za 20 minuta stvarno imate super, ono... jelo. Pazi, ovo je super ko predjelo. A može i kao... za post, za one koji poste nije. Jer ima sira, ali, bože moj, pirinač je gotovo umeđu vremenu, isto desetak minuta, kao što sam rekla. E sad, pošto ja ne volim, ja uvijek volim da dodam neki začin, to mi je od majke. Ćao, majka. Kari. Ćao, majka. Malo karija, da bi promenio boju. I malo bosiljka. Da bi ga malo bogatio, da ne bi bio tipski pirinač, onako. Što kako? Lepo zamiri se. Tekari. Tekari. Tekari, počeo sam sekund. Jesi ti znao da u Iranu postoji žuti pirinač, vrsta žutog pirinča, vrsta pirinča žute boje? Ne, nisam. Znači, ima da se ozbiljno raspitam i da nađem taj pirinač. Aha, dobro. Em što volim orijentalnu kuhinju, em što volim da isprobavam. Jesi ti je onaj crni moj pirinač? A nisi, ti isto rekao, ja to ne pa da mi napoj, ja poklonjala mami. Crni pirinač, brate. Odlična stvar, ali za entuzijaste. Da tu nećeš nešto da kažeš? Neću, tri put hvataš vazduh. Pa ne da, nemaš čovjek od tebe da dođe do reči. Moja majka je jedva čekala da ja progovorim. Usput. E, gasi se sad, ide serviranje i možda na has. Vidimo se, čao mama. Skuvah se, čao. Ćao. Morat ću da upalim ono dugme,
onu lampicu tu što svetli kad se snima, da znam crveno da je upaljena, jer sam nju ugasio u setovanjima. I šta ću ja s tim? Pa ja vidim da se snima, misliš da bi ti bio siguran? Da bi ja bio siguran. Jel ti spreman? Dakle, dobro večer poštovani gledalci. Pečurke, punjene... Punjene pečurke. Punjene pečurke sa sirom i paradajzom i... Začinima. Začinima i... Svašta nešto. Kako stoga punjene pečurke. Koliko sve ukupno vremena treba da se pripremi ovo? 20 minuta. Znači dok se greje rerna, sve ostalo može da se završi. Znači za 20 minuta gotovo ovo, jel? Pa nema da se... Mogu ja ovo rukama? Možeš, Zlatko, a može, a mislim da će ti biti malo ćevro. Hoćeš da zoomiramo? Ajde, zoomiraj. Hajde. Ajde ti zoomiraj ovo, a ja ću jedno jelo, ovaj... Evo kako su lepe. Jesu li? Stvarno jesu lepe. Ajde, dobro. E, sada. Malo ćeš se izgoreti, da ti nije vruć. Vidiš da sam napravio. I ja sam ti dao i nože vruće. To je bilo super. Eto, pokvari mi moj angažman i moj utjec. Kako su dobre. Ovčji sir. Jao, Majero. Ovo je odlično. Htio sam da napravim presek, ali teško da možemo da napravimo. Nema veze. Juu, što je ovo dobro, čovječe. Jer inače, samo by the way, znači uopšte nije važan, kao što rekoh, možete i, mogu i na roštilju one da se prave, znaš, kad ide lepo vreme i roštilj i grilovanje i tako to, može i na roštilju, super je, skroz super. Moja mama je često pravila grilovane pečurke. Ovo je dobro, lepo, mekano, sočno, ukusno. Može samo da se ne svidi onome ko ne voli pečurke, poput moje Gage. Gago, nisi ove probala, veruj mi, da bi ti se svidjela. Ode tanjir. Da. Ode tanjir. Odlično je ovo. Ja sam prezadovoljan. Znaš kako je meni milo zbog toga? Svana. Što se mene tiče, ručak potpuno to što imaš na tanjiru. Može i bez mesa. Može. Evo viš, nisam ni nešto, nisam ni zaključio da nema veze. Ne ti kažem. A ja, spremam ti još nešto, još zdravije od toga. Sad bi se koliko je zdravo ovo, to je diskutabilno. Spremaš meni ili našim gledalcima? Pa neko mora jesti. Pa dobro. Ali, ne znam samo kako ćemo tu degustaciju izvesti, pošto ti baš nisi oduševljen tom povrćkom, ali ja tom potom. Pa možeš i ti da uradim. To ne misle reći, pa mogu, aj, svaki cigan svoga konja hvali, ja ću biti vrlo objektivna. Što je dobro, ali je odlično, kako je fantastično. Pa? Ovdje gledaj, ne u mene, tu gledaj, tu gledaj. Budi cigan i hvali svoga konja. Ja hoću vas. To je mi ispričao jedan vic, ali ne mogu bez obrazenja. E, tanješ se ispraznije. Jel? Eto, to je to. Poštovani gledalci. Hvala što ste pratili dnevnik 3. Boga mi u četvrtu ulazimo. Ako imate nekih komentara, neka budu konstruktivni. Hvala onima što stalno komentarišu. Obožavam vas i volim da čitam vaše komentare. Ja. I to je onih 6% koji gledaju mene. I šta sam još htio da kažem? Probajte recept i javite nam vaše utiske. Obavezno. Samo im nema kiksa. Hvala. To je to. Ugodan dan. Ugodno večer, ugodno noć, gdje god da ste na ovom svetu. Volimo vas. Ćao!